I ono kad treba neko što da se ozbiljno pita. Srbije odavno nema u Kataru. Neki igrači su po povratku sa svetskog prvenstva čak i odigrali prijateljske utakmice za svoje klubove, a nacija još ne može da shvati zašto smo bili toliko loši i tako lako ispali. Na Mundijalu je danas počela četvrtfinalna faza. Hrvatska je prvi polufinalista, pošto je pobedila Brazil na penale, o tome ćemo pričati. A za 45 minuta i nešto manje počet će drugi četvrtfinalni meč Holandija-Argentina. Sve ovo bit će tema večerašnje emisije uz prisjećanje na 2010. godinu, jer moj gost je učesnik Mundijala te godine 2010. tadašnji selektor Gane Milovan Rajevac. Ja sam Goran Anđelković, a sa nama je sada već učestalo gost ili ti domaćin, bivši sudija, internacionalni sudija Raka Đurović. Krećemo. Dragi gosti, gospodo, dobroveče. Dobroveče. Evo i zvanično da vas pozdravim. Dobro nam došli, gospodine Rajevac. Dobrodošli, gospodine Đurović. Bolje vas našao. Drago mi je da vas vidim, pogotovo u ovakvom elementu, s obzirom da je eto krenula i knockout faza. Krenula i doduše još od osmine finale, ali sad smo ovako prvi put na okupu u tom četvrtfinalnom elementu. Gospodine Rajevac, jeste dobro? Odlično. To mi je drago da čujem, s obzirom da znam da ste bili i na svetskom prvenstvu u Kataru i o tome ćemo posebno pričati, ali bih voleo da ovu misiju, nadam se da ćete se složiti, počnemo pa nekako da se prisetimo Miodraga Ješića koji je juče tragično izgubio život u 64. godini u saobraćajnoj nesreći. Zaista tužna vest, potresla je ne samo nas u Srbiji, nego Boga mi i u Aziju, jer znamo gde je sve trenirao Ješić. Evo, gospodine Rajevac, zanima me, kolege ste, sigurno ste se dobro poznavali, jeste se čuli možda skoro? Pa ne baš skoro, ali stalno smo se nalazili, evo cijele uspomene, šta, kako bilo, mislim, igrali smo, ja sam vodio Vojvodinu, on je vodio Partizan, tada 2006-2007. To je bio da njegov drugi mandat u Partizanu. Jeste, jednostavno veliki igrač, veliki čovek, dobar drugar, imao je svoju viziju igre, imao je, bio je čak 8 puta, mislim, i reprezentativac Jugoslavije na toj poziciji, zadnji vezni. Mislim, tužno je, stvarno je tužno saznanje da je, da nije više među nama, zaista te generacije, Dragan Mance, on, da ne pominjamo, još mnogi su pokojni iz te generacije, ali neka im je laka zemlja. Gospodine Đuroviću, ne znam da li ste bili u prilici da sudite Ješiću dok je bio igrač ili možda dok je bio trener Partizana? Kad je bio trener imao sam prilike, ali smo imali sticajem okolnosti. Dosta smo igrali fudbala zajedno, ovo rekreativnog, da ga nazovemo, ili veteranskog zajednički. I nije to ona priča o pokojnicima sve najlepše, nego je on čovjek stvarno koji zaslužuje svu pažnju i sve. O njemu ne znam ko bi pronašao koju ružnu reč ili lošu reč, da li to bilo s aspekta sporta, karaktera ljudskog i tako. Nažalost, on je završio ovako kako je završio, nije zaslužio takvu smrt i pogotovo relativno je to rana smrt. Ta porodica imala jednu tragediju gde je on bio jedan od ćerku je izgubio takođe u saobraćajnoj nesreći gde je i on imao uticaj u opredeljenju da ćerka dobije auto tog dana. Sticam okolnosti sam imao baš prilike da to sve upoznam jer su nam i deca imala prilike da budu zajedno u školi. Kažem, dosta mi je teško, vrlo se teško, teško mi je bilo šta da izgovorim i prosto ne može čovjek da prihvati da neke osobe vama drage tako lagano odu i ako niste bili, a niste ni mogli da učestvujete u tom njihovom odlasku, nekako prosto ne verujete i sve. Stalno se osvrćem, najverovatnije ću ga negde iza ćoška videti ili negde zaslužiti. Da, nekako ne možemo da se pomirimo s tom činjenicom, tim pre što smo se zaista i oni učestvovao u analizi ovog svetskog prvenstva i čuli smo se i pričali za sport. Uvek je vrlo korektno učestvovao i neka mu je laka crna zemlja. Upravo tako. Upravo tako i da se, naravno, nikom... Mnogo dragih ljudi odlazi, no nema tu nikakvog ni pravila, ni taktike, ni žrebanja, ni delegiranja.
Upravo tako, ali ono što je u toku je svetsko prvenstvo. Gospodine Rajevac, bili ste zapravo, obojica ste bili u prevozu, vozili ste ovde ka studiju kada su bili penali Hrvatska-Brazil, o tome ćemo malo kasnije. Ja bih prvo da se osvrnemo, pomenuo sam namerno 2010. godinu, jer kako drugačije da počnemo ovu priču o svetskom prvenstvu nego o Južnoj Africi. Gospodine Rajevac, bili ste akter mundijala kao selektor Gane. Nemojte njega, pa on nas je tamo u Crnu Zaviju na početku. I o tome ćemo isto. Jel sada na viru sećanja, eto, 12 godina kasnije? Pa dobro, evo, ja sam skoro bio u Gani dole, vodio sam ovaj Ganu isto, kvalifikacije za svetsko prvenstvo i normalno pustali smo te klipove, pustali smo te snimke igračima da vide kako je to bilo 2010. kad nam je polufinale ispalo, izmaklo za malo. Na penale isto, da? Jeste, na penale. Imali smo penal u 120. minutu i posle na penale smo ispali od Urugvaja. Ali opet istorijsko četvrtfinale. Pa jeste, sigurno. To je najveći uspeh Gane, jedne afričke reprezentacije. Moguće da Maroko sutra, je li tako, sutra pobedi Portugal i uđe u četiri najbolje na svetu. Ali evo, gospodin Đurović nas je podsjetio, zapravo nemojte da pričamo o Africi, jer nas je Rajevac pobedio. Da, jel sada, 12 godina kasnije, kako gledate na tu pobedu Gane, vaše Gane protiv vaše Srbije? Pa dobro, bile su prvo pripreme, pa onda smo... Bili smo pripreme u Parizu, igrali smo protiv Holandije, bila zakazana utakmica ranije. Anta, moj prijatelj, poslao je, mislim, trenere neke da pogledaju kako mi to igramo, šta će da bude. Ja sam tu izveo neki tim malo stariji ovako koji su bili, a nisu bili u prvoj postavi. Tu smo izgubili 4-1, međutim, posle smo u Londonu igrali protiv druge reprezentacije, da sam ja izveo onaj pravi tim mladi koji nisu videli i jednostavno dobili smo tu utakmicu. Evo, možete da se prisjetite nekih fotografija, upravo su na video binu. Dakle, to je 12 godina prošlo, kao što smo rekli. Šta vam kažu sada vaši Užičani? Ajde od njih da pomenemo. Pa dobro, Užičani, oni obično se sećaju Slobode. Jer prvi put u istoriji Doganđić i ja smo uveli Slobodu u prvu ligu i prva utakmica je bila protiv Crvene zvezde na Marakani. Taj dan je sahranjen bio Srba Stamenković. Sve to i, kažem, ima neke veze kako se odvijalo. Tako da Užičani se sećaju tih prvoligaških prvih utakmica. A što se tiče Srbije reprezentacije... Pa dobro, 12 godina kasnije, sjećam se svega, da. Ja sam ušao posle utakmice u slačionicu, Panta je bio, Pantelić jedino, jer je bio igrač u Zvezdi. Oni, 3-4 igrača su bila i ja sam rekao, Panto, ajde, dobite Nemačku. Čisto onako, da kažem, iz kurtoazije, ajde, dobite Nemačku. I ja gledam utakmicu, Nemačka-Srbija, nama je odgovaralo da Srbija tu utakmicu ne dobije. I oni su čak, Nemci, promašili penal i, ne znam, isključili igrača. I onda, kad su dobili 1-0, sad mi smo igrali protiv Australije, odigrali nerešno 1-1 i sad zadnju utakmicu, šta ćeš ti protiv Nemaca? Ti moraš da se vadiš protiv Nemaca. A i njima treba. A i njima treba i svima treba. I na konferenciji za štampu. A i Srbiji treba protiv Australije. Jeste, sada već pokojni selektor Australije, i Australije, na konferenciji za štampu, on kaže meni, ajde, dobite vi Nemačku, mi dobijemo Srbiju, idemo vi i mi. Ali dobro, otišli smo Nemci i mi i tako. Posle smo otišli na Ameriku, dobili tu utakmicu i čuvena utakmica protiv Urugvaja u četvrtfinalu. Pa da, u 120. minutu imali smo penal. Ona famozna ruka. Jeste, Suareza. Suareza jeste. Kako se bivši sudija uvek seti tih spornih trenutka. Pa dobro, bio. Ja sam bio, gledao sam tu utakmicu uživo. Da, bili ste tamo, da. Bio sam u Južnoafričkoj Republici. To je bio predsednik Fudbalskog saveza Beograda, sam tad bio. Ali zanimljivo, kažem, te utakmice, to takmičenja, to su stvarno najveće takmičenje, svetsko prvenstvo, najveće takmičenje. Ali za dve godine sa Ganom tada i tu
postoji lokalna reprezentacija, ja reprezentacija, vodio sam jednu i drugu. U 20 su bili prvaci sveta, dobili Brazil na penale. Otišli smo na svjetsko prvenstvo bez primljenog gola. Igrali dva finala kontinenta, znači napravili smo takav uspjeh da ne znam da li koja reprezentacija je napravila toliko uspjeha za dve godine. I to navijači znaju, zato je malo čudno što su vas tek tako došlo do ovog posljednjeg rastanka, ali o tome ćemo malo kasnije. Fudbal je to. To je fudbal. To je fudbal. To je fudbal i to su države koje nemaju neku veliku tradiciju i onda ponese ih nešto. Kada ih podignete, oni zaborave, pomisle da oni više vrede. Misle, malo politike, malo toga. Inače, ja moram da se osvrnem na taj deo. Nije to kurtoazija što sad zajedno sedimo i najviše bih volio da sam mogao da ga kritikujem, a mogu da ga kritikujem samo što nam nije rekao ajde pobedite Australiju, kao što je rekao pobedite Nemačku pa smo pobedili. Tu je možda zatajio gospodin Rajevac. Ta utakmica je bila ozbiljan je utisak na mene ostavila reprezentacija Gane. Oni su bili ozbiljni, iako smo, mi smo otišli sa jednom euforijom dobrih odnosa koji su poremećeni u samom finišu. Reprezentacija Srbije otišla na tom šampionatu. Svi znamo šta je prethodilo, oni sukobi selektora i predsjednika Saveza. Uvek kod nas pronađemo. Mi smo majstori da pronađemo nešto što će biti problem. Ali je nešto drugo bilo bitno, što sam ja volio često da apostrofiram. Ako se ja dobro sjećam, Rajevac je proglašen te sezone za najboljeg trenera u Africi. Ja sam jednom u jednom trenutku rekao, dozvolite da ipak, kao što je sad neko izjavio iz reprezentacije Maroka, pustite nas, mi ne računamo Nigeriju, Ganu i to, nama je bitno da smo mi najbolji između Alžira, Tunisa, Egipta, Marokanci, kažu se, arapski deo koji pripada, a kaže, nas ovo dole ne interesuje. I biti proglašen, ja sećam koji juče jednog sastanka našeg izvršnog odbora, to je interesantna stvar, ono se bira svake sezone najbolji igrač i najbolji trener u Srbiji. Ja sam bio jedan od ideologa koji je tvrdio da moramo birati najboljeg srpskog trenera i najboljeg trenera u Srbiji. Najbolje srpskog igrača i najbolje igrača u Srbiji. Jer nikad šanse su minimalne bile za domaće da ponesu te epitete, jer su u principu ovi ljudi koji su odlazili van zemlje, obično onaj koji je dobio taj posao, postizao sjajne rezultate. I Rajevac je bilo i tu je bilo neko zamešiteljstvo, probalo je nešto i da se odradi i tad sam ja rekao to. Uobičajeno. Ako je Milovan Rajevac sa prefiksom prezimena Rajevac, Milovan, u arapskom svetu, postao najbolji trener, ljudi će nam se smejati ako u Srbiji mi to ne izglasamo. Jedan apsurd, to ne znam da li i Milovan zna, na tom izvršnom odboru je 14 glasova dobio drugi trener iz domaćeg prvenstva, a 3 glasa Milovan Rajevac. Ja sam bio predodređen na konferenciji za štampu da to objavim, ja sam to odbio. Mislim, ne veličam ja sad sebe što sam ja glasao za ovu drugu stranu. Ne želim da ja obrazlažem našu odluku. Tada je Aleksandar Stanojević i Rajevac. Deki Stanković kao igrač i Rača Petrović iz Partizana. I apsolutno je bilo u sva uvažavanja. Ali znate kako ima? Sve te naše čuvene sednice. Mi moramo i toga da se dotaknemo. I to je interesantno najvjerojatnije ljudima. Pogotovo u ovo sad turbulentno vreme gde mi stalno izmišljamo probleme. Bilo je, odjednom počinje sastanak, znalo se par osoba u tom izvršnom odboru Fudbalskog saveza Srbije. Kad treba neka odluka da se sruši, da se nešto donese što nije logično, što nije utemeljeno na kvalitetu, na dobrim rezultatima, onda je bilo par članova izvršnog odbora koji krenu prvi, uzmu reč da bi kanalisali raspoloženje na izvršnog odbora. 14-3 je bilo u korist Stanojevića. To bih volio, nek svako nek iznesu, ako nek me demantuju iz Fudbalskog saveza, nek zapisnik sa te sednice iznesu. Evo, ja to javno kažem. I trebao sam ja na toj konferenciji za štampu kao član izvršnog odbora, ja sam to odbio, ne želim ja takve komentare, onako rezigniran, malo izlazim, odlazim kući, uveče puštam dnevnik i gledam ono sportska vest, danas je na sednici izvršnog odbora, bira najbolje, izabran je Milovan Rajevac. Znači, ta kreacija,
našeg predsednika tadašnjeg fudbalskog saveza, ne znam čemu je služila. Nije imao snage da sprovede ono što je natero članovi izraza. Znate kako, imam utisak da se uvek u tom savezu rukovodili se time da se ponizi neko. Nije više dovoljno uspeh, nego ajmo da ponizimo nekoga okolo. I na svu sreću to postoji, a postoji i zapisnik. Milovan je to pokupio, tu utakmicu je isto tuga. Pitali smo, ja sam se kao neko koji je počeo da se bavi suđenjem, već sam u stvari završio sudijsku karijeru, ali sam se bavio suđenjem posle igračke, razmišljao šta je realna odluka i prava sankcija Suarezu koji je sprečio čist pogodak i učinio strahovito, ispostavilo se uslugu svojoj ekipi. Jer nije postignut pogodak iz tog kaznenog udarca. I jednostavno i on je donao posle na one tako udarce, što gažu, na izvođenje udaraca sa mesta, dakle se izvodi kazneni udarac da bi se dobio pobednik u tim takmičenjima gde je eliminacioni karakter. I on je na kraju krajeva, to je bio jedan stimulans. Ja kažem, ovo je možda tipičan primer na jednom velikom takmičenju gde treba tražiti rešenje šta u takvim situacijama, da li je onakva sankcija koju sad predviđaju pravila za takvog igrača, da li je dovoljna. E pa sada vidimo da se fudbal dosta promenio, a samim tim i suđenje. I daj pitanje kako bi sada reagovali, gospodine Đuroviću, vaše kolege na Mundijalu u Kataru za takav slučaj? Pa vidite, oni sada po pravilima ne mogu drugačije nego tada. Ništa se od tog prvenstva nije, nažalost, promenilo za taj konkretan slučaj. Sada me pitate, treba tu sesti i tražiti pravo rešenje. Šta je pravo rešenje da se tu izmeni? Mislim, jedno sam primetio nešto. Koliko nam je VAR sistem donao dobrih stvari za materijalne dokaze? Kada je to utvrđivanje linije, mesta, prekršaja i to i na kraju krajeva, da li je lopta pogodila igrača u ruku, ali opredeljenje, da li je ta ruka, da li je igrač u nedozvoljenom položaju, da li je intenzitet prekršaja dovoljan da bi se donela odluka o nekoj sankciji, a to je najčešće bitno u kaznenom prostoru. Tu VAR zakazuje i po meni nije položio prijemni ispit. Jer imamo slučajeve, identični slučajevi, jedan se sankcioniše, drugi ne. Jedan vred. Evo i danas. Danas je bila ruka na utakmici u začetku. Nisam gledao sam kraj. Bila je ruka igrača Hrvatske. To su presuđivali na utakmici. Portugalu se to dosuđivalo kao kada je igrač u klizućem startu padao, ta ruka je bila duplo slabija nego ova danas. Iako sam ja protivnik da i ova danas bude sankcionisan. Ali evo, videli smo i ovdje, dok pričate Raku, Urugvaj je ovdje iskalio bes nad monitorom. Urugvaj je eliminisan od strane sudija sa ovog svjetskog prvenstva. Urugvaj je zaslužio nastavak. Urugvaju nije dosuđen klasičan jedan kazneni udarac, da ne kažem i drugi, jedan nad Kavanijem sigurno, još jedan. Protiv Urugvaja je dosuđen kazneni udarac u korist Portugala kada je proturena lopta. Čak nije zadovoljen i elementarni uslov o kojem tumače kada se upute udarac na vrat. Ako tad lopta pogodi odrambenog igrača u ruku, sankcionisat će, nije zadovoljen jer je to, da kažem onim žargonom, proturio loptu igraču kroz noge, ali tu je lopta ostala. I sudije su danas, meni se bar čini, a mogo bi 1000 sada argumenata da iznesem, uzdaju, nadaju se pomoći od VAR-a i nekako su opušteni i brdo sijaset odluka ne donose koje bi morali po mene čak i glavne, a pomoćnici skoro smo došli u fazu da nam ne trebaju posle ovog VAR-a kako oni rade. Oni svaku situaciju skoro dozvoljavaju da se utakmica nastavi, pa će biti tu kao što je bilo lomljenje noga, povreda i da se konstatuje, pa to nije bilo regularno vreme. Ali o suđenju će se i tekako dosta pričati, jer zaista dosta noviteta i dosta toga viđeno što bi možda moglo da se primeni u nacionalnom prvenstvu i to će biti jedna diskusija, jedna tema posebna emisija samo za to. Da konstatujemo i to da je osmina finala bar bila po meni apsolutno iznad nivou onog grupnog takmičenja za razliku. Grupno takmičenje po meni jedva prelazno. Ali evo, pomenuli smo malo čas, gospodine Rajevac, svi smo bili u automobilu dok su bili penali. Hrvatska je pobedila, izbacila Brazil. Je li to iznenađenje za vas? Pa dobro, nije iznenađenje ako vidimo da... Svi su vidjeli Brazil da je prvak sveta. Kažem, ove utakmice pre što je Brazil odigrao i u našoj grupi i posle. Međutim, vidite, nisu Hrvati džabe prošlo svjetsko prvenstvo igrali finale. Da. Znači, znaju da igraju na rezultat. Pritom, pokazali su da... I to sve na penale. I tekako dobri penal majstori. Upravo sam to htio da kažem. Da se prisjetimo za oni koji su zaboravili prošli mundijal i osminu finala i četvrtfinalu su prošli na penale. Također i na ovom svjetskom prvenstvu i osminu finala i četvrtfinala. Znači, to su majstori, ali to je... Znači, treba proći. To je to.
Mislim, videli smo jedan Brazil do sada u ovim utakmicama. Je li Brazil bio po vama favorit? Pa jeste, ja kažem da su svi misli da će Brazil biti, tražili su drugo ko će da bude u finalu. I sad kad sam se vozio ovamo, video sam taj prvi gol kako je Neymar dao i supruga zove i ja, šta je, je li 1-1? Kaže, jeste 1-1. Znači, supruga je nam zadužena i meni je 1-1. Isto, isto. Odmah sam znao, rekao je li 1-1. Da, čim zove, znamo da je tako. Jeste i onda dok sam tražio ovde, vidim tu na ulici, jedna devojka viče, e, pa Hrvati 2-1 vode. Verovatno penale, ja nisam shvatio, ja sam mislio da je u igri. I ovaj, ali dobro. Mislim, ja volim Hrvate, volim njihovu igru, volim što su tako uspešni, jer to je ipak ta jugoslovenska škola u kojoj smo mi bili i trebalo bi mnogo, mnogo nekih zaključaka da donesemo. Nedavno zašto su oni tako, a zašto smo mi ovako? Nedavno rezultat. Je gospodin Zdravko Mamić baš odgovorio na to pitanje zašto su Hrvati takvi, a Srbi ovakvi u fudbalu. Šta to oni imaju, pa postižu ovakve rezultate, a šta mi nemamo, pa nemamo takve rezultate. I odgovor je našao u tom kultu gde je rekao da se čitava ne samo država, već i Hrvati iz regiona i Hrvati širom sveta ujedinili oko reprezentacije i od reprezentacije su napravili jedan kult, jednu posebnu državu u državi gde su zaista okupljeni oko fudbala isključivo, nevezano, ne drugi sport. To zaista nedostaje Srbiji u fudbalu. Pa ako vidimo, ja se izvinjam, ako vidimo tad četiri velika kluba, Hajduk, Dinamo, Partizan, Zvezda, koliko je Dinamo otišao ispred svih klubova? I evo, golman Hrvatske je golman Dinama, zapravo ispada junak i osmine finala i sada četvrtfinala. Rako, kako ste vi videli? Stalno lansira. Pa pazite, u tome oni uz teška vremena, gde je materijalni moment, nažalost, najbitniji tamo gde nema para. Uvek se traže po cenu određenih žrtava. Žrtvovanje klubova je što igrače moraju mlade da prodaju, jako da. Mlade prodaju koji se tek dokažu ili se mnogi neopravdano unište karijeru. Ali to klubove puno ne interesuje jer treba da opstanu i da žive od tih transfera. Posebno u doba Zdravka Mamića, Dinamo, oni su stvarali uz to sve i do posle ovo jedan Olmo je, koliko se, ako se ne varam, bio na pozajmici u Dinamu. Reprezentativac i član. Nije to, znači, oni su već napravili jedan kult jednog ozbiljnog kluba, stvarali su uspešne igrače. Svi su oni, Modrići. Gde su tu onda sad igrače, gospodine Rajevac, vi ste u trenerskoj struci, gde su igrači Zvezde, Partizana? Na ovom mondijalu je bio samo jedan igrač Zvezde i to nije ulazio u igru. Evo u reprezentaciji Hrvatske su i igrači Hajduka i igrači Dinama, ispostavilo se čak i junak, golman. Da, pa znate kako, ja sam 2006-2007 bio u Vojvodini, tad je, da kažem, Tadić imao 17 godina, ja sam ga stavio u tim. Sljedeće godine sam bio u Čačku, otišli smo u Evropu, isto Lazović, Milunović, isto po 17 godina. Vi ste ih lancirali, malte ne? Da, pa da, ali treba, znači, imati poverenja u te. Za mene je nekako najbolji miks kad imate i starije igrače i mlađe igrače i uvek dajem šansu tim mlađim igračima, da ne pričam. Reprezentacija Gane, koliko je tih mladih igrača i Kevin Prince Boateng i svi oni, Dede Aju i Kodža Samoa, svi su oni bili tada mladi i imali strašne karijere. Kako ste doživjeli eliminaciju Srbije? Ovo pitam iz razloga što su mnogi videli Srbiju, pa čak i u polufinalu. Da li su bila prevelika očekivanja? Kako ste vi videli eliminaciju? Pa ja sam gledao protiv kameru na utakmicu koju je Srbija... Bili ste na stadionu? Da, da, bio sam na stadionu i koju je Srbija tako lako mogla da dobije i imala rezultat 3-1. I neverovatno da su se neke stvari desile da Srbija nerešeno igra sa Kamerunom. Sa Kamerunom. Imala je, znači imala je. Kamerun je katastrofa počeo i loše. Ja kažem, evo, baš oko sebe tu. Rekao, ne znaju ništa, bre, daćemo im 5 komada. I od jedan put, kad je kod 3-1, kad smo mi počeli da ono, naše polako ćemo, daćemo im još, oni su počeli da trče, dali snagu sebi 3-2, 3-3, i onda već nije mogu da... Gde je ta naša upornost? Ja stvarno, požrtvovanje. Vidimo dobru atmosferu, to ne možemo da... Atmosfera je fenomenalna bila, kao da smo bili u Beogradu. Ali nemamo tu upornost, fizičku kondiciju, naravno, na prvo mesto, ali nismo nekako uporni kad imamo rezultat 3-1 protiv Kamerona, 2-1 protiv Švajcarske, nekako... Pa, znate kako, to se radi.
to se radi, to zavisi dosta i od selektora, da li i od normalno stručnog štaba, šta hoćemo, kako hoćemo. Znači, hoćemo da igramo lepo, svi mi hoćemo da igramo lepo i da imamo dobar rezultat, ali nekako ne ide to. Bar kod nas ne ide, ipak je ovo najviši nivo fudbala. Videlo se gde smo zakazali i šta nemamo, tako da... Gospodin Đurović je dosta pričao u studiju baš ovde o reprezentaciji Srbije. Evo i vas da pitam, da li postoje ipak nešto da smo dobili na ovom mundijalu, iako smo sve izgubili pa u rezultatskom smislu? Pa dobro, dobili smo mnogo. Mnog ističu golmana, iako je primio 8 golova, Vanja Milinković. Pa dobro, znate kako, ne može... Je spasao nekoliko. Moramo svi da se branimo, znači svih 11 igrača moramo da se branimo, moramo svi da napadamo. To nema tu, na ovakvim takmičenjima, naravno. Je li dobra stvar što je Dragan Stojković ostao selektor, jer je bilo i to dileme. I po prvi put čini mi se da u Srbiji se ne seku glave, da se tako izrazim, posle nekog neuspeha. Dobro, normalno, treba selektora, ako smo već odlučili i opredelili se za njega, znači on je mlad trener, sigurno da će sledeće takmičenje drugačije razmišljati nego što je ovo. Velika je... Veliko iskustvo je sigurno, ali bolje je kad osjetite iskustvo na nekom drugom nego na sebi. Ali dobro, videlo se šta treba i šta nedostaje. Sigurno da to nećemo ponoviti na sledećem velikom takmičenju. Nisam za to da se normalno seku glave, jer samo setite se ranije... U Engleskoj koliko su klubovi držali trenere po 10, 12, 15 godina, znači i jednostavno, i sad u Americi isto, znate kako, kad dovedete trenera, može da izgubi sve utakmice, seća se Bora Milutinović, ja sam dosta radio sa njim i dosta od njega poprimio i tako dalje. Habre, kaže, ja sam uzeo klub u Americi, u Njujorku, 22 poraza. I sad Gazza kaže... Ma nastavi ti, Boro, nema problema. Ma kaže, ja ne mogu da, ne znam kako da pobedi. E, to je pravi. A to je, da. I onda, kažem, to su neka iskustva koja... I na kraju, Boro Milutinović, 5 mundijala sa 5 različitih reprezentacija. Kapa dole, nema tu priče, da. Rako, pričali smo zaista dosta o Srbiji prethodnih dana. Jesu li se slegli utisci, da li se ohladila glava? S obzirom, podsjetit ću, posle Brazila bili smo prazni, kako ste vi dobar izraz dali, posle Kameruna besni, a posle Švajcarske razočarani. Je li dalje tako stanje? Pa, sleglo se sve, ali nisu se promenile kod mene raspoloženje i konstatacije. Tačno je to. Posle Brazila smo se osjećali prazni, kao da nije bilo utakmice, kao da nije postala. Kao da su nam iz nekog vremeplova nešto prikazali i vi nemate pravo da igrate sad ovu utakmicu. Ovu drugu ne mogu da prihvatim. Evo, dobro je što je gospodin Rajevac bio na stadionu. Baš bih ga pitao, da li je moguće da je ona zadnja linija naša bila na centru skoro, među sporijim odbranama, da se razumemo, a u onakvoj, možeš biti koliko god hoćeš brzo, u onakvoj postavci da sa dve dugačke lopte prebače na cela zadnja linija, glatko primaš pogotke. I čudi me, da li se bar tamo videlo zašto su ti igrači izašli, jer nismo dobili odgovor, čak ni od selektora. On je rekao, ne zna zašto su izašli. Evo, vi ste zaista iskusni i cenjeni. Ima bar jednog bočnog igrača uza sebe. Nekad ne mora da ga ne dovodim u iskušenje da daje, mislim, ja konstatujem. Ne, jer zaista mnogo nelogičnosti bilo. M vodimo 3-1, M primimo takva dva gola, gde, kao što je Rake kaže... Ajde, kad smo primili prvi, ali, mislim, drugi gol, ali treći nismo smjeli, znači... Znate kako, što kažu treneri, namazani su treneri malo, pa gledaju kako, normalno gledaš rezultat, imaš 3-1 i zašto bi izašao na visok pressing gore? Da. Jer ti se povučeš i oni te napadaju. Oni ostave prostor iza njihove zadnje linije. I ti tu daješ četvrti, peti gol i tako dalje i tako dalje. Ja sam se dugo hvalio, nisam sa igračem manje, nisam nikad izgubio, pa mi se sad to desilo na Afričkom kupu da sam izgubio, mislim, ne treba nikad. Da li je tu grešku, a možemo konstatovati da je to greška selektora, da li je Dragan Stojković uočio to i hoće li priznati da je pogrešio, jer to pitam iz razloga što može da bude opasno i za u buduće, ako nije shvatio grešku, onda to može bude kopno. Dragan Stojković je trener koji ima viziju da napada i gol više. Znači, on tu viziju ima, malo se radi, znači,
koliko se razvija igra u napadu, toliko se razvija igra u odbrani. Malo se, mislim, kod nas radi taj taktički deo, znate kako, to i treba znati odraditi. To je treba znati odraditi kako, šta. Nije dovoljno se vratiti svi ispod lopte, pa tu stojimo. Automatizam se postiže u tim vežbama. Da, znači lopta je jedna. Imamo znači prostor, imamo igrače, imamo loptu. Znači, imamo vreme. Znači, sve to mora da uđe. Imamo vreme utakmice koja traje. Koliko traje? Vodimo 3-1. E, pa zašto... Zašto dozvolimo da se to desi? A desi nam se isto protiv Švajcarske. 2-1, pa isto nam se desi. Identična situacija. Marko Marin je sede ovde baš na vašoj stolici. On je konstatovao da tu, osim selektora, kriv i vođa. Nije postojao vođa na trenu da kaže, momci, polako, spuštamo loptu. Poput Luke Modrića, koji to i tekako dobro radi u Hrvatskoj. To se radi na treningu, to se zna. Kako kažu, to što radiš na treningu, to je na utakmici. Znači, moramo... U taj deo, znači taj defanzivni deo, da radimo mnogo, mnogo, mnogo da se radi da bi imali rezultat. Ja sam gledao Srbija protiv Katara u prijateljska utakmica u Mađarskoj. Ja sam bio oduševljen kako smo igrali. 4-0 smo ih razbili, ma divota. Generalno, čitave kvalifikacije su bile računajući prijateljski. Jeste, sve to što kažu, ali na ovom nivou, znači, ne može se samo igrati faza napada. Pogledajte, nije više, znate kako nekad kaže, e, pa Zvezda, ja, znaš, igram u Zvezdi, sad Zvezdu vodim, ne mogu ja da se vratim, da se branim. Pa ima dva gola, imaš svoj gol, imaš protivnički. Znači, nema, evo, pogledajte sve reprezentacije, vrate se u fazi odbrane, svi su tu i pritisak na loptu i kako čuva. Ja, kako to radim, ja sam napravio karijeru da kažem, e, on igra defanzivno. Kao, ne znam, Mourinho, ovo ono, on igra defanzivno. Ali kada se dođe do rezultata, i tekako treba da se brani. Pa pogledajte samo, recimo, kad sam odio Vojvodinu, idemo Zvezdi, Partizanu, Ofku, Zemunu. Sve četiri utakmice dobijemo u Beogradu. 9-1 gol razlika za nas. U gostima. U gostima. Otišao na svjetsko prvenstvo bez primljenog gola. Na svjetskom prvenstvu više ga dao golova nego što sam primio. Pa čekaj, da li je to defanzivna igra ili je to ofanzivna igra? Šta znači? Gospodine Rajevac, ljudi iz Saveza, bivši i ovi sadašnji, da to malo uvide i da shvate. Svaka čast Draganu Stojkoviću treba da bude selektor, ali eto, imamo zaista veliko ime. Gospodine Đuroviću... Samo to da dopunim ovdje ono što postavili ste nam pitanje. Nije da smo mi, jesmo mi ostrašćena nacija, ali smo bili pripremljeni da ćemo na ovom prvenstvu da mi puno više vredimo. Ja kažem, kad smo onu analizu napravili gde sve naši igrači igraju i koliko je ovih velikih timova iz ovih velikih fudbalskih nacija ili jakih fudbalskih liga, koliko naših igrača igra, nema ni jednog tamo u onim velikim. Što ne znači da nemamo, ja lično mislim da imamo puno bolji tim nego što smo postigli rezultate. Ne puno, ali bolji imamo tim. Absolutno. Ali ono što kažemo, nismo mi baš toliko razmaženi da mi baš nerealno priželjkujemo. Mi smo nacija koja prihvata ili jedno ili drugo. Prihvata ili lepu igru po cenu čak i žrtvovanja rezultata ili dobre rezultate, a žrtvovati lepu igru. Teško ide i jedno i drugo. Jednom se desi to, možda je lepa igra, možda je ono protiv Portugala, a ne možemo više taj Portugal 40 godina da slavimo. Stižu ta, kao što kažu, pustite nas, stiže sljedeće prvenstvo veliko evropsko pa svetsko, e tako i vi nas, ostavite nam taj Portugal, sve hvalospeve smo vam udelili, sad idemo dalje. Tako da smo mi, pa kad je Musi vodio, što je Rajevac rekao, gospodin, i on to tako slično radio, i sa dobrom igrom stiže dobar rezultat. Sa lepom isto tako, ali je rizično. Kad je Musin odveo reprezentaciju, nije tu bilo prelepe igre. Ružna igra, jeste. Odavno, ja se ne sjećam kad smo sigurnije otišli na svetsko prvenstvo kao u Rusiji. I onda se pitamo, to je druga stvar kako su postupali pojedini ljudi koji kadrovska rešenja nude. To je druga priča. Ali mi kao navijači, ma prihvatamo i kažemo svi, vidimo ih da se bore i lepo odigraju, čak onda stavimo u drugi plan rezultat. Ako on dođe, bit ćemo zahvalni. Tako da nije to kad mi kritikujemo oni strelice prema nama, a nijedan od njih do sad nije izišao da nam kaže jednu reč zašto smo mi loše prošli na ovom prvenstvu. Upravo tako, tim pre što smo imali taj Lisabon gde smo slavili nad Ronaldom, imali smo čak i Oslo gde smo slavili nad Haalandom, ali kada ste tako pomenuli Lisabon, postoji ona šala sada na društvenim mrežama, dobro je što nismo prošli u osminu finala, tamo bi igrali s Portugalom i možda bi nam Portugal sa onih 6-1 koji su pobedili, možda bi nam pokvario taj utisak iz
Lisabona. Izgleda je to balkanski sindrom. Nije to na odmet reći da su Švajcarci tako prošli i na prvenstvu u Rusiji i sada i ovde. Oni su se emotivno prema... posle nas praznili. Tako da nisu ni oni to pokazali. Švajcarci očito imaju sreće što je Srbija sa njima u grupi. Oni imaju motiva, izgleda imali su, pa dobro, to više nije ni reprezentacija. Znaju da igraju takve utakmice. Po mentalitetu nije švajcarska reprezentacija. Ali oni su platili ceh tome. I u Rusiji i ovde. Ovde bih, Srbije nema na svetskom prvenstvu, dakle nismo na mundijalu, ali tamo su izveštači s portala Miloš Simanović i Stefan Kojić. Pa na trenutak da zastanemo da čujemo njihov prilog. Ja bih rekao s plaže. Šta možemo da očekujemo, eto, ajde da vidimo, ti ćeš biti na Hrvatska, Brazil, kako su tvoje očekivanje, ti si gledao mnogo puta i Hrvatsku i Brazil, pa eto, iz prve ruke šta možemo da očekujemo? Pa Brazil je veliki favorit protiv Hrvatske, iako je Hrvatska pokazala da je izuzetno takmičarska ekipa, međutim kada imate takvu navalu kao što ima Stefane Brazil sa Neymarom, Viniciusom, Richarlisonom i ostalim asovima, bit će jako teško vatrenima da naprave veliki korak, ali... Videli smo da na ovom turniru su iznenađenja moguća, tako da ništa nije isključeno. Eto, da, čuli smo, stižu sada, kad nema Srbije, stižu malo i da se okupuju, to su nam priznali, ali dobro, ajde, šta da... Zaslužili su momci. Kako da ne? Gospodine Rajevac, bili ste selektor Gane ne samo 2010. godine na svetskom prvenstvu, nego, kao što ste i vi pomenuli, nedavno, do skoro. Ono što je zanimljivo, u vašoj grupi je bio Maroko. Maroko koji je sada akter četvrtfinala. Da, to je bio Afrički kup. Maroko je bio Afrički kup. Izgubili smo 1-0 protiv njih. Negde na kraju utakmice. Tu je Halil Hodžić napravio, on je stari majstor. Ja kažem, trenirao sam Alžir posle njega i onda ovi kažu u Alžiru, e, vidite, ovaj teren i on tu stavi liniju ovako i onda kaže niko ne smije da pređe tu liniju. Tamo svi morate da ste ispod linije i tu da igrate. I oni to nisu shvatali. Međutim, on je odveo 4 reprezentacije na svjetsko prvenstvo, vodio je samo jednu. Alžir mislim da je prošao grupu sa njima, ali on ima to nešto svoje što stari naši treneri, oni odmah udare na najboljeg igrača i jednostavno... U Japanu je bilo, odveo je Japan na svjetsko prvenstvo i oni kažu kako Honda ne može da ima, on mora da bude, jer prodato je ne znam koliko dresova njegovih, mi živimo od toga i tako dalje. Ima i druge stvari. 2010. tako? Ne, on je vodio... On je tri puta dobio otkaz pred samom Mundijal, iako je odveo te reprezentacije. Od 2010. je vodio Obalu Slonovača. Obalu Slonovača. Jeste, igrali smo baš Afrički kup protiv njih. Tako da, kažem, velike rezultate je napravio i jednostavno čovjek nema sreće da ode na svjetsko prvenstvo. Nema sreće da treći put bilo smenjen. Ali evo, Maroko, drugi, kako kažu sad, ližu med. Je li za vas iznenađenja Maroko, s obzirom da znate i te kako dobro afrički futbol? Ne, i odlične igrače imaju napravljenu igru, strašno. Kažem, ma ne možete im ni dole, ni gore u visini, ni ne znate kako da igrate protiv njih. To su isto igrači u velikim klubovima igraju i... Jednostavno, tako su selektirani, odabrani da igraju strašno. Ja ne znam koliko su primili, da li su jedan gol primili sad na... Upravo tako i evo, gledat ćemo ih sutra u četvrtfinale i mnogi su izgledi, mnogi ih kažu da čak mogu i do polufinala, ali interesuje me kako ste vidjeli vašu Ganu. Evo, Gana se nije baš nešto pokazala. Pa nije, mi smo... Jel se pokazalo da ste nepravedno dobili otkaz? Pa dobro, ovaj... Očito su i tamo bili velika očekivanja. Jeste, ja sam preuzeo Ganu kad su odigrali dve utakmice u grupi protiv Južne Afrike. Izgubili su 1-0 i jednu utakmicu su dobili 1-0 isto. E sad, ja sam došao, trebalo je biti prvi u grupi, jer bilo je 10 grupa i onda se igrali su prvaci i pet je išlo, pet je otpadalo. Međutim, trebalo je biti prvi u grupi. Ja sam vodio 4 utakmice, 3 utakmice sam dobio, jednu nerešeno odigrao, 10 znači bodova. Drugi treneri su vodili 4 isto utakmice, uzeli su dve nerešeno, jednu pobednu, jednu izgubljenu. Znači, 75% bodova sam ja uzeo. I to najjačite kako cena, mi znamo da to... Da, ali kažem, mene je interesovalo svjetsko prvenstvo tada. Mi smo otišli u Baraž, posle je kolega moj koji je oto, koji je bio saradnik, on je igrao dve nerešeno, znači 0-0 i 1-1 i otišli su na svjetsko prvenstvo.
Ali dobro, ja nisam imao toliko vremena. Jeste da se baš ministar sporta umešao? Jeste, ministar sporta je jednostavno dobro. Oni vole da budu njihovi. Tako da, svetsko prvenstvo, znači, nije bila to ta Gana koja je 7 golova primila sad na 3 utakmice, znači, to ne može da se desi tako. Ali, kažem, ja nisam imao vremena jer otišli smo na pripreme u Katar dole, ja sam se razboleo, odnosno dobio COVID, 10 dana bio u hotelskoj sobi, kamera je bila u hodniku, nisam smeo da izađem i jednostavno... Zbog pravila. Jeste, 7-8 igrača je bilo na treningu. Ali 7 golova da primi Gana, to zaista neshvatljivo, dok ste vi bili selektor, to se nije dešavalo na ne znam koliko utakmice. Dobro, treba da radite, treba da imate vremena. Kažem, meni je sreća bila da sam radio 2 godine, da sam radio i sa tim domaćim igračima i sa igračima sa strane i jednostavno napravio se rezultat nevjerovatan. Pazite, U20 prvaci svet. Šta reći dalje? Apsolutno, i to ćemo potencirati u drugom delu emisije. Rako, približavamo se, zapravo došli smo do samog kraja prvog dela emisije, jer će uskoro i početi utakmica Holandija, Argentina. Ajde, kratko da vas pitam šta očekujete od tog meča. Mogu li Holandija da prođe? Ako ćemo neku statistiku koja je uvek vraški opasna, u osmini finala je ispao samo jedan favorit po procenama, to je Španija. Bravo. Ispale su one ostale reprezentacije Amerika i ove koje su onako, nisu ni očekivane. Ne, ranije Nemačka, ali u osmini finala. U osmini, da, jedan favorit. Ispale su i ove ostale koje nisu, Koreja, Japan, Amerika, očekivano još jedna, čak i Poljska i sve. I Španija je jedina favorita. Evo ovdje smo već doživeli da je po nekim procenama već ispao jedan favorit. Ja mislim, sad samo pitam sebe, a i javnost, a ko je favorit na utakmici Holandija, Argentina. Ne znam, ja čak mislim da je bliža pobedi Holandija. To je neka moja možda, ne znam, možda bih to i volao. Ja imam neki osjećaj da će da bude, da Holandija da iznenadi, da izađe, evo, možda i Rajevac, gospodin Rajevac, vidi šta? Holandija opasna igra. Van Gaal dobro itekako zatvorio, ba, prošlu utakmicu kako su dobili na kontru, polu kontru, mnogo zategnuto pozadi. Ma neverovatno, igraju strašno. E, pa da ih vidimo sada na delu i taman ćemo na poluvremenu da se ponovo vidimo ovde da analiziramo, a dotle ćemo se preseliti u susednu prostoriju. Hvala vam puno na ovom izlaganju. Hvala i vama, dragi gledalci. Predlažem da i vi uživate u prvih 45 minuta ove druge četvrtfinalne utakmice.